Kazahstanska policija uhapsila je skoro 2000 ljudi u najvećem gradu u toj zemlji, Alma-Atiju, saopštilo je danas Kazahstansko ministarstvo unutrašnjih poslova. Zaposleni u policijskoj upravi u Alma-Atiju pokrenuli su akciju čišćenja u ulicama Karasaj-Batir i Masanči, navedeno je u saopštenju, a preneo TASS. U Kazahstanu su izbili nemiri zbog poskupljenja goriva, a predsjednik te zemlje, Kasim Žomart Tokajev, obratio se organizaciji ugovora o kolektivnoj bezbednosti ODKB-u za pomoć, pa su mirovne snage ODKB, uključujući i Rusiju, upućene u tu zemlju. Policija je saopštila da je u sukobima ubila na desetine demonstranata u Almatiju, najvećem gradu nekadašnje Sovjetske republike. Državna televizija javila je da je u sukobu poginulo 13 pripadnika snaga bezbednosti. Tokajev je uveo dvonedeljno vanredno stanje širom zemlje i prihvatio ostavku vlade.